veče, gledate TV Slagalicu. Večeras je odlučujući susret naših četvrtfinalista. Posle večerašnje borbe ćemo znati ko ide u polufinale ovog ciklusa, a za koga se druženje sa TV Slagalicom u studiju za sada završava. Naši četvrtfinalisti, dakle naši takmičari koji se bore za mesto u polufinalu su Dušan Nedović, večeras na poziciji plavog takmičara. Dobroveče, Dušane. Dobroveče. Kako ste? Nije loše. Jeste spremni za večeras? Naravno. Kao i uvek. Da, da. U četvrtfinalu nema predaje, jel' tako? Tako je. Ja vam želim mnogo sreće večeras. Dušane, vaš protivnik, naš takmičar na crvenoj poziciji, Rade Goljović. Dobroveče, Rade. Dobroveče. Kako ste vi? Dobro, hvala. Skromni kao i uvek, a poeni se samo nižu, jel' tako? Pa koncentracija, pa je onda bolje. Da vas ne diramo. Pa ne, slobodno, sve okej. Mnogo sreće večeras. Eto, čuli ste naše takmičare, idemo odmah na takmičarski deo, dakle na prvu igru, sledi slagalica. U slagalici nam trebaju slova, je li tako, Dušane? Izvolite. Stop, stop. Stop, stop. Stop, stop. I, D, P, A, E, Š. Stop, stop. R, I. Stop, stop. K, T. Stop, stop. A, R, vreme. Vreme nam je isteklo. Imate reč od? Samo 7. A vi? 12. Izvolite. Prekardašiti. Prekardašiti, vaša sedmica, Dušane. Kardaši. Ovo je bila i naša reč Rade, vama slede dodatni poeni. Odličan početak za vas u večerašnjoj slagalici. A sada da vidimo vaša slova, Rade. Stop. Stop. Evo ih. Stop. NF. Stop. IT. Stop. Stop. EI. Stop. Stop. MS. Stop. Stop. AK. Stop. Stop. IN. Vreme. Vreme nam je isteklo. Da pitam, je li 12? Jeste, opet sam jesne. Neću ni da pitam. 5. Dušane. Dobro. Da vas čujemo, Rade. Feministkinja. Feministkinja, vaša je bila... Vlaski. Dobro. Ovo je bila i naša reč i vama još jednom u igri slagalica. Dodatni poeni, Rade. Idemo na drugu igru za večera. Sa ko će biti brži u računu, uskoro ćemo videti. Dušane, vaši brojevi su... Stop, stop, stop. 276. Stop, stop, stop. Možete koristiti brojeve 8, 4, 5. Stop. 3. Stop. 10. Stop. I 50. Vreme.
Jel možemo da prekidemo vreme? Može, može. Dobro. Znači, i Rade i Dušan su došli pre isteka vremena do tačnog broja. Kako, Dušane? 50 puta 5 plus 10 puta 3. Dobro. Manje 4. To je to. Vama 10 poena, a mi smo računali ovako u zagradi. 50 plus 10 plus 4 puta 8 i sve to puta 3. Evo nas odmah od drugog dela igre. Rade, vaši brojevi su... Stop. Stop. 40... Stop. I 9 tražimo. Možete koristiti brojeve. Stop. 6, 7. Stop. 1. Stop. 6. Stop, stop. 10, 50. Jel vam treba vreme? Ne treba. Da vam ne dajem vreme za ovoliko lag broj. Tako, Rade, izvolite. 50 minus 1. 10 poena za vas, Rade, sada. Mi smo računali na isti način. Naši četvrtfinalisti su bili veoma dobri u ovoj igri u prošloj slagalici. Da vidimo šta će biti večeras. Igramo korak po korak. Prvi je za vas, Dušane, i glasi. Može imati veze s Banatom. Izvolite. Rumunija. Ne. Karlovac. Ne, idemo dalje. Ima svoju bunu. Seljak. Ne. Dalje. Evo trećeg. Postoji i u Bačkoj. Dušane? Petrovac. Ne. Palanka. Ne, idemo na naredni četvrti. Ima svoj vašar. Dušane? Debeljač. Ne. Topola. Topola. 13 poena za vas, Rade. Poslednja tri koraka ove igre glase. Može da bude drvo. Dala je ime ulici poznatoj po broju 18. Kraj ovog mesta nalazi se brdo Oplenac. Dakle, Topola, evo odmah je objašnjenje. Prvi korak, Banatska Topola je naselje grada Kikinde. Drugi korak, Topolska buna odigrala se 1877. godine. Treći korak, grad i opština Bačka Topola. Četvrti korak, manifestacija Vašar u Topoli i istoimeno delo Dobrice Erića. Šesti korak, Topolska 18 je pesma iz serije Srećni ljudi. Topola vam je donao 13 poena. Sada čitamo prvi korak za vas, Rade. Ajde. Sreće se u tenisu. Linija. Ne. Mraž. Ne, idemo dalje. Može imati veze s kamilama. Izvolite. Kapak. Ne. Grba. Ne, idemo na treći. Pticama. Izvolite. Karavan. Ne. Dušane. Ne znam. Ajmo dalje. I svinjama. Izvolite. Rep. Ne. Dušane. Ne znam. Ajmo dalje. Deo je imena sportske dvorane u Splitu. Izvolite. Polje. Ne. Dušane. Ne znam. Ajmo dalje. Protiv njega se daje vakcina. Izvolite. Virus. Ne. Dušane. Grip. Grip, 9 poena za vas. Da otkrijemo najlakši korak, u dečjoj pesmici ga je dobio miš. I evo objašnjenje. Prvi korak. Grip je u tenisu način držanja reketa. Drugi, treći i četvrti korak. Kamilji grip je drugi naziv za bliskoistočni respiratorni sindrom, a ptiči i svinjski grip su takođe poznata virusna oboljenja. Peti korak, dvorana gripe. Malo po malo dođu smo mi do igre skočku u večerašnjoj slagalici, a krećemo od Dušana. Tref, tref, pik, pik. Da vidimo. Dva pogođena. Dva herca, dva pika. Dva pogođena je da nije na mestu. Tref, skočko, herc, pika. To je to, Dušane. Svaka čast poeni za vas u igri skočko. Da vidimo kako će se Rade snaći u ovoj igri. Izvolite. Tri skočka tref. Ništa. Tri pika herc. Ništa. Tri zvezde kar. Svi su tu, nađi ti mesta. Pa naći ću ga. Karo, tri zvezde. Da vidimo. Eto, našli ste ga. I poeni za vas Rade. Evo nas kod igre slovo po slovo. Naravno imamo zadatke za naše četvrtfinaliste. Dušan već klima glavom. Vaš zadatak, Dušane, jeste naslov filma. Vreme kreće sad. A, I, E, O, U, M,
Da. R, S, J, B, P. Vrijeme nam je isteklo, to je film Jamesa Stewarta. Znate li o kom je filmu reč, Dušane? Gospodin Smith ide negde, ne znam da. Šta kaže Rade? U Vašington. U Vašington. Gospodin Smith ide u Vašington. Poeni za vas, Rade, svakako. I sada imamo novi zadatak za vas. Reč je također o naslovu filma. Vreme kreće sad. A. I. E. O. Film Pedra Almodovara koji glasi? Žene na ivici nervnog sloma. Tako je. Poeni za vas još jednom u ovoj igri, Rade. Evo nas kod šeste igre u večerašnji slagalici. Reč je o igri Spojnica, a u ovoj igri putujemo kroz razne oblasti. Večera smo došli do opere i baleta, što je vaša oblast. Dušane, dakle, vi treba da spojite opere i balete Narodnog pozorišta i kompozitore njihove. Krećemo. Kavalerije Rustikana. Pietro Mascagni. Na Uranku. Stanislav Binić. Na Buko. Giuseppe Verdi. Boemi. Giacomo Puccini. Ko to tamo peva? Vojislav Oki Kostić. Kopelija. Neka bude... Neka bude... Wagner. Zaljubljen u tri naranđe. Sergej Prokofjev. Krckoraščić. I Petar Ilić Čajkovski. Letići Holanđanin. To je Wagner i Koštana. Petar Konjović. Dobro, jedna svega spojnica ostala za vas. Rade Kopelija. Leo Delip. Leo Delip. Za vas sada malo geografije. Dakle, vi treba da spojite Pacifička ostrva ili arhipelage i države kojima pripadaju. Krećemo Havaji. SAD. Sahalin. Rusija. Tahiti. Francuska. Pitcair. Novi Zeland. Čeđu. Koreja, Južna Koreja. Tokelau. E, to je Novi Zeland. Norfolk. Norfolk, Australija. Bougainville. Bougainville, Papua Nova Gvineja. Galapagos. Ekvador. I Okinawa. Japan. E, sada je Rade vama vratio, ostavio vam je svega jednu spojnicu. Dakle, Pitcairn, Velika Britanija. Da. Pred nama 10 pitanja naredne igre, svaki tačan odgovor 10 poena, svaki netačan minus 5. Kreću. Koje prezime dele domaći pevači s nadimcima Cune i Gile? Izvolite. Gojković. Gojković, tako je, Predrag Cune i Srđan Gile. Idemo na drugo. Koja otrovna zmija iz rodova Crotalus i Sistrurus je nazvana po zvuku koji prave prstenu i na njenom repu? Izvolite. Čegrtuša, zvečarka. Tako je. Idemo na treće. Koji je ustaljeni naziv od dve reči za državni put 22 često smatran najopasnijim u Srbiji? Šta kaže Dušan? Ibarska magistrala. Tako je, poeni ovoga puta za vas. Evo naredno pitanje. Kako se zove glavni grad Finske Laponije u kojem se nalazi selo Deda Mraza? Javio se Rade. Rovaniemi. Tačno, poeni za vas, idemo dalje. Šta je Aleksa Šantić nazvao nevjestom Jadrana? Brži ste bili, Rade? Boku Kotorsku. Tako je, idemo odmah na šesto. U kom veku su se odigrali prvi i drugi opijumski rat? Izvolite. 19. Tačno, još jednom poeni za vas. Idemo na naredno pitanje. Koji strip junak najpre Liftboy, a kasnije novinar i avanturista, ima najboljeg druga fantazija? Izvolite. Spiru. Tako je. Evo osmog pitanja. Koje jelo na slovo š i arapski pandan girosu i doner kebabu? Dušane? Šavarma. Tako je, poeni ovoga puta za vas. Idemo na pretposlednje pitanje. Koji je četvoroslovni naziv Oskarom nagrađenog animiranog filma zasnovanog na Meksičkom danu mrtvih?
Ne gledate crtače. Koliko? Dobro, idemo dalje na poslednje pitanje. Koji azerbejdžansko-turski atletičar je postao svetski prvak na 200 metara 2017. godine? Ko se prvi javio? Izvolite, Rade. Alijev. Kako? Alijev. Ne? Ramil Gulijev. Tako je. Poeni za vas. Malo po malo dođu smo mi do kraja ovog četvrtfinalnog takmičenja i završavamo naravno igrom asocijacije. Dušane? G4. G4. Grijanje? Para. Ne? G3. Zatvor? Central. Centar. Centar. Konačno? Meta, konačno. Ne, idemo dalje. V4. Klatno? Konačno, krug. Ne? Rade? V3. Metar? Dalje. Ko je vaše? V2. Zakon? Matematika V? Ne. B1. B1, muzička grupa. Fizika pod V. Ne. V1. Jabuka. Newton. Pa Newton. Newton centar, kolona B konačno. Sila. Jeste. Rešenje kolone A vojska, rešenje kolone B kolonija. Da objasnimo po kolonama. Kolona A vojni rok i vojna policija kao i misionarski pokret vojska spasa. Kolona B muzička grupa kolonija, kolonijalno carstvo. Kolona V Newton meter jedinica za moment sile. Kolona G centralni komitet, centralni zatvor, centralno grejanje. Konačno rešenje sila, vojna sila, kolonijalna sila, Newton je jedinica za silu. Centralne sile iz Prvog svetskog rata. Svaka čast, Dušane. Rade, sada vi otvarate asocijaciju. G3. Ekspedicija. Amundsen. Ne. B4. B4, je li tako? Škola. B-ekskurzija. Nije. B3. Pomen. Pod G kazna. Ne. G4. Magnet. G-pol. Pol. B konačno. Muški konačno. Nije, idemo dalje. B2. Prestup. Konačno pot. Ne. A4. Ograničenje. B godina. Tako je. Godina, pol. Kolona A. Konačno. A brzina. Brzina, konačno. Godina, svetlost, konačno. Jeste. Rešenje kolone V je Pariz. Konačno rešenje svetlost, da objasnimo po kolonama. Kolona A brzina je poznati akcioni thriller sa Keanu Reevesom. Kolona B godišnji odmor, prestupna godina, školska godina. Kolona V parisko plave nijansa plave boje. Disneyland Paris je zabavni park udaljen 32 km od Pariza. I Paris, Texas je kultni film Wima Wendersa. Kolona G polarna ekspedicija. I evo konačno rešenje, brzina svetlosti, svetlosna godina, Paris zovu gradom svetlosti i polarna svetlost. I sada je već jasno ko ide u polufinale ovog ciklusa, ali hajde da pogledamo ukupan rezultat naših takmičara u četvrtfinalu. Rade je osvojio 392 poena, dok je Dušan osvojio 258 poena. Čini mi se potpuno zasluženo, idete u polufinale, sve čestitke, Rade. Hvala. Vi ste zadovoljni, pretpostavljam? Pa jesam zadovoljan. I skromni kao i pa, uvijek. Pa ne znam. Od ovog momenta se spremate za polufinale, pa, tako? Da. Dobro, ništa, lepo se odmorite, vidimo se u polufinalu, hvala, kao što sam rekla. Hvala, samo da pohvalim Dušana, izvinjam se. Izvolite. Koliko znam, on je najmlađi takmičar u superfinalu i svaka mu čast što je sa tokom ovog godina baš dobro pokazao. Znam, zamislite bio gde će biti za koju godinu. Pa to kažem, imamo dosta vremena za njega. Svaka mu čast. Hvala vama i vidimo se u polufinalu. Dušane, 258 poena i vama čestitke. Hvala puno. Da li ste vi zadovoljni svojim pojavljivanjem, da kažem, nastupom? Kako da ne, prezadovoljan sam celokupnim pojavljivanjem. Pa eto, kao što vidite, zbir poena sve govori, 650 ukupno u zbiru. Rade je fenomenalan takmičar, sve čestitke njemu. Želim mu da osvoji ovo super finale, a godine su predanom, tako da biće valjda uspeha i od mene. Vi ste i sada odlični, a zamislite još u nekom narednom ciklusu. Pa da. Bolje da ne zamišljam. Za vas, za uspomenu na ovaj ciklus, dobijate od Orion Arta i RTS-a knjigu Moja Indija i od Prometeja RTS-a, štamparije Makarije i Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada dobijate knjigu Istoriju iza pripovesti. Ja vam želim sve najbolje. Vidimo se u nekom od narednih ciklusa. Dušane, može? Hvala puno.
Poštovani gledalci, hvala vam što ste i kroz ovo četvrtfinale bili sa nama i uz nas. Naravno, naše takmičenje se nastavlja u sledećim emisijama, tako da vas odmah pozivamo da uživate već sutra u svoju TV slagalicu. Sve najbolje, prijatno!